نحن جند الله ربي وللجهاد سوف نمضي ورضا الله نحن نبغي نرجو التوفيق والنصر نحن جند الله ربي وللجهاد سوف نمضي. Nekada ljudi odgađaju pokajanje zato što se stide društva. Šta će mi reći komšija? Šta će mi reći u firmi? Šta će mi reći u školi? Šta će mi reći na faksu? Šta će mi? Zapamti samo jednu stvar. Ti ljudi te toliko voli, toliko zaslužuju tvoju pažnju da će te odmah kada umreš ostaviti samog u kaburu. A ti si njima ganjuo interese i hatur. A toliko te voli da dok umreš odmah će te ostaviti samog. Nemoj dozvoliti, zapamtite večeras ovu stvar. Kad ništa ne bi zapamtili, ovo zapamtite. Nemoj dozvoliti nekome da ti pokvari ahiret. Na ahiretu nema popravnog. U školi propu. Kaže i Tito je propu u drugom osnovni. Kaže što fali, nema vezi. Samo za Titom, habibi. Do džehennema ti ne gini. Krenu u trgovinu, bavit se biznisom, bankrotiru. Pozajmi ponove pare i to je. Oženio se, ne sluša žena, razvedi, dovedi drugu. Na ahiretu nema popravnog. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kada govori o licemjerima i nevjernicima: Hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimah. Kaže, a kada nekom od njih smrtne muke dođu, došla duša do grla, kaže, gospodaru vrati me, sad bi ja išao u džamiju, sad bi ja išao na hadž. Nema, kella, nikada. Nemoj čekati to. Nemoj se stiditi ljudi. Uzvišeni Allah kada govori o sudnjem danu, kaže: Jevme je firru l'mar'u min ahihi, wa ummihi, wa abihi, wa sahibetihi, wa banihi. Li kulli miri'in minhum, jevme idin še'nu jugni. A tog dana, na sudnjem danu, kaže, od čovjeka će pobjeći njegov brat, njegova žena, njegova djeca, njegov otac i njegova majka. Kaže Allah, svi će toga dana biti zaokupirani svojim problemima. Ostavit ćete na sudnjem danu, ostavit ćete u kaburu. Pa zar zaslužuju oni da njima hatur činiš? Traži Allahovo zadovoljstvo. Ja znam da će biti provokacija. Kad je u pitanju sestra komšija, kaže: gospođice, šta je to? Pa gospodine Marama, ništa više. Eto šta je. Pa do juče ste bili konobarica. Juče je konobarica, danas bula. Završena stvar. Tokmaku jedan bolje ikad nego nikad. Ti nisi još ni ovo skonto, ja sam makar danas. Komšija, to i vi još li u vehabije? Da, u vehabije još. To i ti klanjaš? Pa da, i ja klanjam, ti ne klanjaš. Pitaj ti njega što ne klanja. Tokmaku, klanjaš ti. Bojiš se ti Allah, bojiš se sudnjeg dana. Kućeš ti, šta nosiš ti na sudnji dan? Nemojte dozvoliti da društvo na vas djeluje. Djelujte vi na društvo. Mi smo napravili najveći problem onog momenta kada smo dozvolili da društvo na nas djeluje. Da se mi stidimo Islama. Podigni glavu kroz sred Tuzle i ovako hodaj. Ko paun, raširi krila i lepršaj. Kaži, ja sam na sunnetu Muhammeda alejhi selam. Allah me izabro od tolikog ummeta da sam na uputi. Velika mi je čast da vam predstavim muslimana u današnjem vremenu. Nemoj da se stidiš. Pokrij mahramu kada je u pitanju sestra i kroz sred grada, da svi koji te vide sutra na sudnjem danu ne mogu reći gospodaru: pa gospodaru, mi nismo znali da ima nešto što zove hidžab. Jel Fatima hodala tuda? Pa jes Fatima, ali ona je bila vehabijka. Ne pije kod Allaha to vodi. Znači, budi dokaz protiv njih. Kad ezan čuješ, zatvaraj radnju u džaniju. Ja sam musliman. Nemoj se stiditi ljudi i nemoj gledati interes ljudi. Biće provokacije. Do jučer u jarku, danas na hadž. Da, danas na hadž. Do jučer krao, od jučer lago, danas musliman pustio bradu, nosa kapicu. Da, do jučer lago, nisam znao, danas sam se pokajao Allahu. Nemojte se stiditi. Nemojte gledati u interese ljudi. Nije se rodio ko je svijetu ugodio.
traži zadovoljstvo Allaha. Onoga koga Allah zavoli, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, zovne Džibrila i kaže: o Džibrilu, zovni po nebesima, pa ga zavoli stanovnici nebesa, pa Allah da ga zavoli stanovnici zemlji. Koga Allah zavoli. Zato vam kažem, nemojte odgađati pokajanje, nemojte se stiditi ljudi. Poslanik je bio jedan, pa je preokrenuo cijeli svijet. Pogledajte koji smo mi i šta smo uradili. Svakim danom se osipamo, mjesto da svakim danom se povećajemo. Svako od nas treba da djeluje. Mi smo u školi, šutimo, stid me. U sred škole pa steki u prostri i klanjaj farze. Nek svi vide da klanjaš. Nemoj se stid u sred firmi, na sred autobuske stanici. Nema stida. Zašto da se stidim? Što me Allah izabrao, što me Allah počastio da ne obožajem krave doli po Indiji, što me je počastio da sam insan. Zato kažem, braćo moja draga, nemojte sebi dozvoliti toliki luksuz. أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة